može komentari što kuće. Da, ali ti si ustala i rekao Saniša. Ali uopšte mi ne treba savjet, ni od tebe, ni od tebe, ni od tebe. Pa ne može da treba savjet, hoću da saslušaš mene. Neću da saslušam, onda nemoj da napadaš, da ne slušaš. Neću uopšte da se nastavlja dalje priča. Ne pričam ja, on priča njima, brate. Neću da pričam ja. Hoće da ti kaže šta priča sa čemu, hoće da ti kaže šta priča. Neću uopšte, ne zanima me ništa. Ne zanima me. Ne zanima me, izbaci iz moj kurs. Najlakše je mene napasti, brate. Ja kažem, Mani, kažem, Mani, nemoj Ana to da radiš, znaš, neko batali tu priču, i ona meni, ona meni ispriča neke priče. I okriju ja iš ispod u grbalo. Razumeš? Niti sam spomenuo da si ti mrštio. Ja čuo. Razumeš, da si ti kao namrštio. Ne, to kao ljude rekao. Da plače. Niti sam spomenuo, ko plače? Kija. Boli me.